smatrate li da je grad preduzeo sve potrebne mere za zaštitu? Da, naravno. Pa verovatno, ne znam sad, ne mogu da tvrdim, verovatno su, ne znam. Mislim da jeste. Treba više policije malo da bude na ulicama. U ovom trenutku mislim da je grad preduzeo sve neophodne mere kako bi zaštitio građane Sombora. Pa ovako, ja nedeljno dva, tri puta dolazim u Sombor, ovo što vidim, pa nekako dosta dobro funkcioniše za sad sve.